Ajde, kreni. Jesi ti vaskrsenije živo sam? Našega draga, našega Petra, koji je legao u zemlju, koji je bio pošten čovjek. Neka bude vaskrsenije, neka zemlja, zemlji, praha, prahu. Neka bude saganim se, haliloja, amin. Našega Boga blaskega gore. Neka bude zemlja, ne trpajte tako, odmah ne treba zakranimo čovjeka, ne treba, neka legne s mirom. Ne trpa bre sa tu lopatu i si... Horizontalno vertikalno. Ajde, kreni. Jesi ti vaskrsenije živo sam? Našega draga, našega Petra, koji je legao u zemlju, koji je bio pošten čovjek. Neka bude vaskrsenije, neka zemlja, zemlji, praha, prahu. Neka bude saganim se, haliloja, amin. Našega Boga blaskega gore. Neka bude zemlja, ne trpajte tako, odmah ne treba zakranimo čovjeka, ne treba, neka legne s mirom. Ne trpa bre sa tu lopatu i...